Pa u Nišu je bilo zanimljivo. Prvo moram da kažem da je nezapamćena izlaznost na izborima za Lekarsku komoru. Mislim da od kad Lekarska komora postoji, da mi nismo imali ovoliko. Podaci koje mi imamo, recimo za Novi Sad, su možda najtačniji, da je čak preko 40% članova Lekarske komore izašlo da glasa. Ako vam kažem da je to bila da je to bio jednocifren broj na prošlim izborima, onda vam je jasno da je konačno struka ustala i da su rešili da uzmu stvar u svoje ruke. Nepravilnosti su bile u smislu da je puno ljudi vraćeno, što moram da kažem da je katastrofa, zato što je nekom uskraćeno osnovno pravo da glasa, sa nekakvim šturijim obrazloženjem da je njihova ustanova trebala da dostavi ugovor, da se oni jave, znači ako primaju platu, ako su spucali tolke pare za informacioni sistem njihov, mislim da je njihova obaveza da to rade i da ne možete, ako je neko aktivan član, ako ima licencu i ako mu odbijate od članarine, pa ne može da glasa. Mislim, dajte ljudi, to je ko da na parlamentarnim izborima neka žene može da glasate, niste platili račun za struju. To je otprilike na tom nivou. Glasanje je završeno, kada možemo očekivati rezultate konkretno u Nišu? Prvi rezultati su ohrabrujući, Kraljevo smo 2 od 2, tako da smo to dobili što se tiče nezavisnih kandidata. Niš verovatno će da potraje malo, mi sigurno nećemo se sklonimo odavde dok ne vidimo, zato što mi nemamo naše posmatrače unutra. Znači, dobili smo odgovor, zvanični odgovor, da pod jedan nezavisni posmatrač je plaćen, što je sam po sebi nonsens. Dakle, ako je neko nevladina organizacija ili nezavistan, on ne može da bude plaćen od onog koga treba da kontroliše. A drugo obrazloženje je bilo da se ne bi pravila gužva na izbornim mestima, verovali ili ne. Zato su odbijeni posmatrači i mi sad moramo da računamo da su čestiti i pošteni ljudi unutra iz Lekarske komore koji nisu hteli da nas obaveste da se kandidujemo, koji su zakazali ranije glasanje, koji su sve uradili što u njihovoj moći da spreče da konačno mi preuzmemo ono što je naše i da Lekarska komora progovori, da tako kažem, jer me spavala zimskim snom svih ovih godina. A kakva su vaše očekivanja od ovih izbora? Ako su izbori pošteni, ako se ništa nezakonito ne radi unutra, svi naši kandidati će da dobiju.